Dobar dan, dragi moji, dragi moji. Evo nas opet. Ali ovoga puta nećemo pričati bajku. Ovog puta ću vam ispričati jednu priču koja je pomalo bajkovita. Više liče neku horror bajku. Odigrava se već duže vreme, ali shvatit ćete zašto sam bio postignut da napravim priču. Nekako me ovo pogodilo prilično. Srbije se svašta čudnog i interesantnog događaja u martu. Ali to zbog onih čuvenih martovskih ida sa kojima smo na jedan izvestan način povezani, ali nećemo sada o tome. Ono što se primećuje, to je da ni april, boga mi, ne posustaje. Svašta se interesantno, pogotovo u ovoj godini dešavalo u aprilu, ali hajde spomenemo samo jedan događaj. Naime, 19. aprila u Novom Sadu desilo se nešto interesantno, desio se protest pod nazivom Novi Sad protiv fašizma. Zašto Novi Sad protiv fašizma? Hajde da probamo to da raščivijemo, ali ono što je uzrok svemu tome, to je napad na novinara Daška Milinovića. Daško Milinović je par dana pre tog protesta napadnut od strane nekih NN lica. Prvo su ga, prema njegovim rečima, prskali suzavac, onda su ga prebili metalnim šipkama. Inače, gospodin Milinović je novinar, kako stoji na njegovom web sajtu, to on je jugoslovenski srpski dizajner, pevač, novinar i radijski voditelj. U suštini jedna vrlo interesantna ličnost, malo sam vodio neke emisije, vodio još uvek i tako sređivo je s onim Mladenom Murdarevićem, koji je koautor Državnog posla i koji je autor ovog prvog servisa. I sve to ok, ono, prosto ljudi imaju pravo, sloboda govora, omogućava svima da govore i da misle ono što žele i što smatruju da treba, naravno, sve dok ne ugrožavaju drugi i ne vređuju drugog. Tako da i naš dobri gospodin Daško može da priče i misli ono što hoće. On je jugosloven, on je ima tu jugoslovensku zastavu i tako dalje, to je dobro, to je njegovo pravo i podržamo ga u tome da ima slobodu mišljenja i delanja. E sad, neko je smatrao da dobri gospodin Draško nema na to pravo i da je malo preterao, što bi opet sa druge strane negde i moglo da se tumači tako da on zaista jeste malo banalan i bahat u tim svojim ocenama, ali opet to ne daje za pravo nekome da uhvati da ga pegla zato što se ne slaže sa njegovim stavom. I gde je problem u celoj toj priči, zašto ti uhutiš pa tako napeglaš nekog? Prvo, neće da prestane da priča stvari sa kojima se ti ne slažeš, a drugo, praviš od njega mučenika i ti si mu samo napravio i žrtvu i ti mu samo praviš na taj način uslugu i on postaje neki simbol borbe nečega i tako dalje. Mislim, to je potpuno pogrešan pristup. To se ne radi tako. Ele, znači, protest je pod nazivom, znači, Novi Sad protiv fašizma. E sad, ono šta bi jako komentarisao i stojim iza tog komentara, a ako nekog bude zanimalo možemo i to da obrazložimo, te grupe koje su izašle, koje su podržale taj protest i koje prave već nekoliko puta te proteste antifašiste i tako dalje, moramo priznati da nisu antifašisti ni u čemu i da je njihova ideologija i shvatanje društva i uređenja bliže nacističkom uređenju. To je ova antifa ekipa koju gledam po svetu, to je ekipa bliska ovoj antifi, znači to su radikalni levičari. Suština je u tome da ništa radikalno nije dobro. Znači, smatramo da su leve ideje dobre i tako dalje, međutim radikalna levica kao, znači ultra levica kao ultra desnica, apsolutno nisu dobre, su oni isključivi u svakom obliku. Znači, oni smatraju da je samo to njihov način razmišljanja, samo to i ništa drugo, ni oto drugačije nije dobro. Znači, u startu si ti si u startu već odbio bilo kakvu demokratiju, bilo kakvu slobodu i tako dalje i tako dalje, ako smatraš da si samo apsolutno jedino ti u pravu i ne daš jednostavno mogućnost za drugačije mišljenje. No, neka se tome bave sociolozi, filozofi, psiholozi, na kraju krajeva i neuropsihijatri, ali čime ćemo se mi sad baviti? Bavit ćemo se, znači, tim protestom. Dobro, protest je održan, regularno je sve to bilo. Protest su podržale Demokratska stranka, doduše nisu rekli koja je Demokratska stranka u pitanju, ja?
onda Liga socijaldemokrata, Stranka slobode i pravde i Narodna stranka. Protest je počeo negde u 18 časova, okupilo se oko 1000 građana, 1000 slobode, ono su polako, kako kaže ovde, ulicom Modene i bulevara Mihajla Pupina došli do Keja, do spomenika žrtvama racije. E, tu počinje naša priča. Nećemo se osvrtiti na to šta su oni ljudi pričali, opet kažem, to je njihovo pravo, imaju pravo na nezadovoljstvo, imaju pravo da državaju svoj stav, da budu protiv nečega ili nekoga i to je na kraju krajeva i mi svi koji radimo ove emisije ili barem većina onih koji radi imaju, izražavaju neki svoj stav ili stav većine ili svoje okoline protiv nekoga ili nečega. Međutim, šta se dešava? Dešava se to kada su došli do spomenika žrtvama racije. E sad, tu ćemo zastati. Kontramiting su održali, ovde kaže, oko 18 časova, neki čak ima i slika, neki 30-ak predstavnika neke organizacije tradicionalista, šta god to bilo. E sad, pazite ovde, tih nacionalističkih, prosrpskih, ne znam i tako dalje, organizacija ima more. I tu je sad veliko pitanje ko su od njih iskrene patriote, ko su patriote na zadatku, ko su plaćeni, ko su zavedeni. Ja sam imao u životu, siguran sam imao prilike da srećete neke od tih momaka i devojaka i da slušate stavove koji su zaista dobra deca, ali jednostavno zavedene nekom kretenskom pričom koja u suštini ne kapiraju da to nije srpska, neko antisrpska priča. Jednostavno, natuknem se po nešto i onda oni krenu da divljaju i da se prave mnogo pametni, pročitaju jednu do dve knjige i tu stanu, valjda zato što im je mnogo naporno, ne znam. Nemojte da mislite da se ove druge strane koje pripada Daško mnogo bolje. Ništa, sve to ista ekipa. Jednostavno poluobrazovanih klinaca napoljenih koji ili po zadatku ili što su zavedeni nekom glupom pričom, vidi kako nam je bilo da vjavaju Jugoslaviju, brate, ono crveni pasoš, putujem po svetu, ludilo šizenje. Nema veze što je tu državu drug Tito opasno zadužio. Nema veze što da nije bilo, kako se zove te države, ne bi ni bilo krvi hratova 90. godine. Nema veze što mi sad živimo u ovom svemu, zahvaljujući tome što smo prošli jednostavno tu takozvanu slobodu i veliku Jugoslaviju. Ali, Bože moj, on pamti da mu je ćale ili dede ili neko išao u trst po farmerke. E, znači, jedna i druga ekipa, opet ponavljam, bilo koji radikalizam ili levi ili desni ili liberalni ili konzervativni, ne valja. Znači, ti momci iz tog, te ekipe tradicionalisti došli su i zapalili sveće kod spomenika žrtvama racije. Postavili su neki plakat koji je sasvim okej, okay, na kome je pisalo i Vojvodine Srbija. Srpska zastava, grb i tako dalje, i pored njega su stavili venac gde su napisali prema ovima kako kažu. Međutim, ja nisam siguran, preslušavao sam, nisam baš ubeđen da je taj Daško, da je on zaista rekao to što oni tvrde da je rekao, ali neka bude. Znači, stavili su venac i to je to, slikali se tu, mora ih je pokupila da ne bi došlo do konflikta, jer su pretpostavili da ovih 30 nabrijanih onako verovatno nekih navijača ili koje čega onako spremni da će da zbucaju ovih 1000, kako se zove, sa druge strane, ili prosto da ne bi došlo do konflikta, oni su uhvatili pa su sklonili. E, sad dolazimo do naše priče. Ekipa protiv grupe nacista koja sebe obeležava kao Novi Sad protiv fašizma je došla do spomenika žrtvama racije. Tu su odigrali neki performans, uhvatili su taj plakat, pocepali ga, probali da zapale, onako triumfalno, o, kao mi smo to, ima to na snimku, vidjet ćete, gledajte zapravo na snimku šta se događa, i super. Međutim, onda se naš glavni lik ove priče, gospodin Daško Milenković, jednostavno setio da to nije dovoljno, i da nećemo mi da pokidamo Vojvodina Srbija, ali Vojvodina valjda nije Srbija, ona je nešto, šta ja znam, valjda autonomna oblast ili Dunavska regija ili šta god, nije to bitno. Inače, samo jedna stvar, vrlo zanimljiva, kada spomenju Vojvodina kao monarhija i tako dalje. Pa dobro, zašto ti genijalci ne kažu prvo Vojvodina u ovom obliku danas, kad se spomenje Vojvodina je deo, ne znam, monarhije, jeste. Ali onda to ne spomenete da je deo Vojvodine i Baranja.
jer srpsko vojvodstvo ili ono što mi danas zovemo Vojvodina su bili Srem, Banat, Bačka i Baranja, Tamiški Banat i Sremska krajina takozvana. Znači, hvatao jedan deo do Bijeljine i gore ovaj deo Baranje. Pa što se to ne spomenje? Okej. U redu, odcepite vi od Srbije Vojvodinu, ali morate odcepiti deo Rumunije i deo Hrvatske danas. To je Vojvodina, to je ono što je bilo u monarhiji u 19. i početkom 20. veka. No, da se mi vratimo na... Jednostavno došli su, pocepali su taj plakat, probali da ga zapale, urikali su tu već kako triumfalno, valjda što su sreći što su pocepali karton. I onda se Daško setio, ma nije to dovoljno, čekaj da mi sklonimo i bacimo venac. E, tu dolazimo do pojente naše priče. Ovako. Šta god da se tebi ne sviđa šta piše na vencu, kakva je lenta na tom vencu, taj venac je tu na spomeniku žrtvama racije. Racija je jedan veliki pogrom Srba, Jevreja i Roma 1942. godine. Kako bi naš gost, ono što je naš u emisiji, naš dobri gost Aleksandar Veljević i veliki historiograf i istražitelj upravo toga vremena, opisao i postoji, znači, podatak za skoro 12.000 ljudi je pobijeno. Neka sela su opustošena. Moja porodica je propatila zbog toga i ja sam to i onaj emisiji isticao i dan danas, znači ja sam odrastao sa tom pričom o raciji, kad god idemo u Novi Sad i kad god padne sneg, priča se o tome. Za vreme racije i uopšte za vreme drugog svjetskog rata 80 do 100.000 žrtava je Vojvodina podnela. Srba, Jevreja i Roma, nažalost najviše Srba. I sad je došao neki baja Jugosloven, Sremac, kome se ne sviđa to što je neka grupacija nekih likova postavila s kojima on nije se ne slaže ili koje smatra da su seljaci, drugosrbijanci, seljobrima, šta god ti misli o njima. Nemaš pravo da sklanjaš venac sa spomenika. To nije spomenik tvoj, to nije spomenik njihov, to je spomenik desetinama hiljada tih ljudi, žena, dece koji su bačeni pod led. Znači, apsolutno, nemaš pravo, ni ti, ni bilo ko. Pazite, svi oni koji prate ovaj kanal znaju, ne znam, da radimo i razne serijale i o srpskim žrtvama na drugim mestima, o Košarama, o Paštriku, o istorijskim nepravdama koji su nanete nama, znači u istoriji. Ali izaberite bilo koga od tih neprijatelja. Pa ne bi nikad otišao na šiptarsko groblje da mi šutiram spomenike i šutiramo cveće i tako dalje. To je divljački. To je posljednje ono. Ne bi otišao na ustaško groblje da im to uradim. Bez obzira što na to šta mislim na konstitutivnom civilizacijskom nivou. Ali to je, to nije ljudski. Bez obzira što ćeš ti izvesti što će taj lik sad u medijima biti, medijima proglašan kao heroj, pa su tu objašnjenja, da ću vam pročitati kako su oni objasnili, kao za sve koje, zašto je bacio venac, poslušajte šta kaže. Na vencu je pisalo žrtvama komunističkog terora, zaista takvom vencu nije mesto na spomeniku žrtava racije. Da li je pisalo ili nije pisalo, nismo imali prilike da se uverimo, ali opet ponavljamo, znači šta god, taj venac je položen tu, položen na spomenik žrtvama, nije ni tvoje, ni bilo čije, i pogotovo da nađem nijedan drugi, kako da kažem, koji je tu kulturološki nivo da ti to radiš. Izvinjavam zbog prejaku emociju ispoljenu u ovoj priči, ali priča me zaista jako dodirnula i razgovarao sam se još nekim ljudima koji su isto tako, ali nisu bili da za to da oni reaguju. Ja razumem potpuno, zato što ova ekipa je vrlo, kako da kažem, vrlo su zaštićeni, vrlo su bezobrazni i agresivni u svojim napadima i znaju da budu vrlo, vrlo neprijatni, ali opet kažem, nije problem u tome što vi govorite i radite, to je vaša stvar. Ja nemam ništa protiv toga, kao što nemam ništa protiv ovih drugih, sve dok je u pitanju, naravno nisam za to da se prebijaju ljudi po ulicama. Ali jednostavno, apsolutno nisam ni za to da se baci u venci, zato što ti se ne sviđa šta je pisalo na toj lenti,
da se baca cveće, se šutira ili sveće i tako dalje. Mislim da je to civilizacijski prosto nedopustivo. Ovo što sam sad ispričao za gospodina Daška i njegovu ekipu, isto bi radio, da ne misle da su to isto radili ovi tradicionalisti ili kako god se zovu, ista bi priča bila. Prosto to je spomenik nečemu što je mnogo ružno se desilo ne tako davno u našoj istoriji, a mi to da zaboravljamo, ne znamo puno o tome i jednostavno smatram da taj spomenik treba poštovati. Ja sad mene samo čudi da niko zvanično se nije oglasio protiv toga. Znači, da li smo došli do tog nivoa, pitanje za sve vas, da li smo došli do tog nivoa da mi sad već imamo rituale koji se izvode na raznim spomenika, oko raznih spomenika. Mi sad već imamo čak i oko krstova se izvode neki rituali, paljevi na vatri, baklji i tako dalje. Ovo sad već postaje vrlo zanimljivo. Evo sad smo došli da radimo i neke performanse, jednostavno neki grupa oko spomenika. Pa dobro, mislim, zašto? Kao da nema dovoljno prostora, možete da šiljite one stvari, da budete veliki, ne znam, ono, antifašisti, veliki fašisti ili veliki nacisti ili antinacisti, veliki Srbi, šta god, imate toliko mesta da to radite. Što to morate oko spomenika? Što to morate oko spomenika žrtvoracije koji je pritom kako da kažemo, najkontroverzniji spomenik na kojem piše da je poginulo 1312.000 skoro ljudi je bačeno pod let. Opet se 10 puta, najmanje 10 puta umanjuju naše žrtve. Kao što se sada priča o Jasenovcu, pa ne, nije moglo da oni pobiju 70.000 za 4 godine. Naravno da je moglo. Oni su samo u jednoj noći, kladeći se ko će više da pokolje, poklali 3.000 ljudi. Naravno da je moglo. Dobra ideja i dobra priča je u tome da se sve minimalizuje, da se sve gde su naše žrtve smanji barem za 10, a gde može i za 100 puta, tako isto i oko ovog spomenika. I onda ste vi barabe jedni i drugi krenuli, a pogotovo gospodin takozvani antifašista, jel? Krenuo da dokazuje svoj, ne znam šta, ispravnost i koje šta, razumeš, pripadnost takozvanoj civilizovanoj dripačkoj Srbiji, Vojvodini, šta god, Evropi, time što je uhvatio i bacio venac sa spomenika žrtvaracije. Sram te bilo.